Ljudi, izvinite zbog prekidanja snimanja, ovo se događa u mobilu, znači može samo 10 minuta, znači sebi ne može više od toga, kao što neka je tebi, meni se to se dešava da se odjednom prekine, što je velika glupost da se to dogodi, a posle ovoga samo čekajte da snimamo neki video ostale kao čitanje Da znate eksploziju od 10.000 TNT-a, imat ćete prvi video na njega, zato što on mora da snima nas. Sad se molite da je ovo uspelo, da nije TNT još tu, sad se molimo. Provjerite kod mene, da vidite iz drugog ugla. Joj, molim te. A većinu je onako samo pričali. Da, ne da mi kaže da se Minecraft zauvijek uništio od ove eksplozije. Ne, taj svijet moraš samo da budeš u njemu. Samo klikći čekaj kad se napravi čekaj. Čekaj, ajde. Moraš da sačkaš tako dvoje. Ajde viš. Vidite, ovo bukvalno bam, još uvijek eksplodira. Evo ušao mi u svijet. Vidite, mnogo koči. Vidite, baguje. Ja mogu da letim i to. Ja ne mogu ništa, zato što sam slučajno... Ne vidiš mi? Ne. Na. Da vidiš kako ovo koča da je eksplozija završi se. Čekaj, neću još. Mislim da sam uvijek. Ljudi, sad mi malo manje koču, vidite? Evo ga! Bedrock je lijepo. Ne, čuti! Čuti! Nemoj, ne, meni koči, sjedi što pogledaj, što si takav? Ne, da ga nisam, ja sam kod skroz Viš, drugog. meni se malo pomerila slika. Ljudi, ja sam tek kod druge eksplozije. Ti ostani u neku. Sine. Ljudi, evo ga. Znam. Polako mi koči. Evo, gledajte kako nam polako ovo radi. Eksplozija se polako završava. Gdje je Bedrock? Ali ti mi toga nije preživio. Joj, još se dešava! Nije gotovo! Meni ne pokazuje. Sine, ja ne vidim ni tu gdje si ti sad. Evo ga, TNT ovdje još uvijek eksplodira, ne znam gdje je Bedrock, sad ne mogu da ga vidim odavde. Ne znam se na kojoj strani smo ga stavili. I sad će ovo da potraje, da znate. Sada ja odavde leću. Vi ne znate koliko ovo traje. Evo, gledajte. Niti tamo, ne mogu da odem do tamo. A joj, gledajte, nije ni prošlo polovine eksplozije, što je još Ja moram da strašno. izađem pa da opet uđem. Te da pomirimo ovim Jer ti meni se nije učitao. Ja ću sada da vidim, pošto se... Poći ću se što gore, da znate. Čekaj. Neću da izađem. Pošto se meni sve učitalo, ja ću da vidim da li mogu da Ljudi, vidim ovo još Bedrock, uvijek ali traje. neću da kažem. Evo ga. Joj, jedan deo, a evo ga nastavlja da se, ovo smo mi napravili ovo. Jesi. Evo, ladno TNT još uvijek eksplodira. Ja sam tamo. Ja sam tu gdje smo stavili. Meni sve koče, ne vidiš što spolaš, Sergej. Evo, meni barem sad više neće da kažeš Minecraft ne reaguje, barem mogu nešto da igram. Što je dobro, vidite. Ljudi, koliko je eksplozija. Ljudi, vi ne znate koliko je ovo ogromno, evo bližimo se kraju. Ja odavde hodam u nadi. Ja sad Hoće da mi se učita još... Znači, da mislite da ovo stvarno ovoliko TNT-a padne u stvarnom životu. Znači, ja bi da za 2 dana eksplodira, ja bi odmah palio auto ili zvao taksi i rekao bi, vozi me što dalje možeš od ovog mesta. Ali, znate da... A ne mogu da nađu. A mu je to čovjek puca. A ja sam kod neke male rupice. No, vi ne znate koliko je ovo ogromna Ja ću eksplozija. morati da padnem u void da bi se respawnao. Ovo glupo što u Minecraftu baguje za eksplozije. Building terrain, tamo. Evo ga! Gledam šta neće TNT. Zapravo hoće kad se približim. Ovo vi ne znate što se ovdje dešava. Vi ne znate što je ovo ogromna eksplozija. Mislim da mi neće opet prekinuti snimanje. Čekaj, neću da mi... Ljudi, možda će sve da mi prekine snimanje. A, evo ga, umro sam. Znači, ja znam da ćemo... Posle ovoga moram da izbrišem neke igrice. Evo je rupa. Ja vidim rupu. Ovo vidimo... Da li je ovo taj Bedrock se samo pitam? Morat ćemo da... Nemoj ništa! Nemoj! Evo da provjeravaš. Ja meni No ne, vidio sam nešto tamo. Samo tu nema sunca. Ti idi onaj tvoj svijet sa, na primjer, pokaži roller coaster. Čekaj. Da vide koliki je. Gde je ovaj lik? Ja sam ovdje bre plovim iznad. I gledam kako se TNT. Iznad, meni suči. Da si vidim ruku.
Vidiš. Minecraft bukvalno ovdje samo stoji. Prvo moram misliti da sad čekam da izađem. Još što moram da uredim. Vidite koliko eksplozija Ja treba. ovdje letim oko rupe. Pa... Ljudi, ovo je neviđeno. Treba mi ne znate šta je ovo. Evo svaki čas čekaj. A da, što se sad se to više smanjuje. Evo ja sam se malo podigao. Još traje. Ajde, eksplozija budi kraj već s tobom. Znači ne znam koliko traješ. Valjda sam sve ovo već završio. Čekaj, ne još. Ajde, Minecraftu ne zezaj. Ljudi, ja moram opet izdram. Koji? Evo, gledajte, samo piše Minecraft Pocket Edition ne reaguje. Samo to piše. Ok, ljudi, opet se meni prekinuo snimanje kao mom bratu. Tako da ovaj drugi deo, eksplozija 10.000 TNT-a protiv jednog bedroka. Polako se završava eksplozija. On ti reci da si gotova. Nisi gotova još. Evo sam. Joj! Ali se dešava da se pojavi gomil slika. To se još čitao. Ne, dešava da se iz tebi dogodi čak i ako ostane malo da se pojavi kao da ih ima beskonačno. Da. I meni, znači blizu smo kraja, sam da znate. Ja moram izaći pa da uđem. Okej. Zato što mi se Ja sam blizu kraja. za sve. Mi smo blizu kraja. Ja bih rekao da Bedrock nije preživio. Ne znam, sad ćemo da provjerimo da lutamo. Ovi bedroci na podu, to naravno u ovom super ravnom se uvek imaju. Bedroci, znači ako preživi bedrok... Bedroci, nemam pojma što pričam uopšte. Ne znam. Gotova, molim te reći da si gotova. Sad mi se... I on je još Evo ga gotova. TNT! Nije gotova meni još uvek, tebi? Pada TNT sa neba. A to svi padi izgleda s neba, vidiš kako se... Ozbiljno, pogledaj ovo. Okay. Ovo je neka mjuza. Više TNT, prestani ovo, šta je? Čekajte, ova poruka, to je sve. Vidi, tebi još malo ostalo. Da, nisam. Jeste gotovi, molim vas. Molim te budi gotov, nemoj sad da me nešto drkne. Bedrock je preživeo! Ne, nije. To je onaj Bedrock. Čekaj, je tu neka rupa? Ovu rupu sam ja sad napravio. Gdje si ti? Čekajte da vratimo ovo. Ljudi, Bedrock ipak mnogo jači od ovih TNT-ova. Kod mene je bilo da nije. Evo su kreveti, jesi ti stvorio ove krevete? Da. Ove? Ova 3. Nemam pojma. To sam ja kad sam prvi put na starom telefonu. I ljudi, sad vidimo da je Bedrock ipak jači. Pa čak zato... i učitalo mi se. Ovo je kraj sad mog snimanja jer ja sad mogu samo 9 minuta. Pa ljudi, to je to i vidimo se u sljedećem Matija, nemoj da klipu. izlaziš. Moram. Ne, hoću da vidim. Moram da uđem u Nether. Pa možeš to čekati. Evo su TNT. Šta bre? Odavde dolazi. Evo je. Evo i meni. Evo je eksplozija. Pogledaj, tamo ima još jedna rupa. Vidi mi, meni se dešava još uvijek eksplozija. Ali će dugo trajati, valjda. Da. I ljudi, jeste vidjeli. Si vidio, Mateja, sad ću da ti pokažem još jednu rupu. Okay. Ima još jedna džinovska rupa tamo. Hunter Street. Ali bukvalno. Vidio sam džinovsku rupu, ali je manja od te. Znači, ljudi, šteta mi što me je bacilo negdje u netrođiju. Evo, ponovo otvori aplikaciju. Minecraft Pocket Edition je zaustavljen, ljudi. Moramo... Ok, ljudi, sad čekaj, to ne mogu da verujem. Vi ne znate kako... Nisi valjda ti napravio to? Ne. Ne da si ti slučajno napravio pa da nam namjerno zato koče. Radimo se u My World. Da vam pokažemo još neki svetovi. A, ovo su tad mali TNT-ovi. Ajde mi njih postavimo, valjda možda. Ovdje gomilica. Čekaj, umrela sam. I ljudi, gotova eksplozija. Kao što vidimo, Bedrock ipak neuništivi blok protiv TNT-a. I ljudi, to je to snimanja. Pošto mogu 10 minuta, pa zato... Ovdje je Ćao. džinovska rupa,
A ja sam išao srčkati ljudi. Samo ovdje sam čekaj. A da mislim da sam išao ovdje. Čekaj, ne mogu. Ajde, sad ćemo njega da sakratamo. Mislim, čak i ako se prekine s njima i onako smo vidjeli da je bedrok jak. Da. Čekaj, evo su dupli kreveti. Sad izađem ovo snimanje, valjda kliknem samo ovo. Kliknem valjda samo ovu kocku. Da.